Ovo je pakleno. Žao mi je Dejana. Ša prokomentarisao ljubavni trougao u zadruzi. Ovakvu budućnost predviđa Dalili i Caru. Nenad Aleksić Ša u prošloj sezoni zadruge javno je prevario suprugu Ivanu sa Tarom Simov, a sada je dao svoj sud o aferi čiji su glavni akteri Dejan i Dalila Dragojević i Filip Car. Ovo je malo brutalnije, njemu je tu žena i on to sve mora da gleda. Ona je toliko hladnokrvna da od Cara ona izjava malo pre potpuno šokantna, naveo je Nenad. Ako je voli, on treba da bude srećan što je ona srećna, nadovezala se voditeljka. Mislim da će biti sve gore, da je sve ovo samo početak. Pakleno stvarno, surovo mi je sve ovo. Žao mi je Dejana, treba što pre da se okrene ka sebi. Car se igra i misli da sve ovo njih radi. Voli to. Caru je svaka veza turbulentna i on to prosto voli, rekao je Ša.